Dobrodošli u predstavanje, Dragana Ćosić, naravno petkom, i Bata Spasojević. Ali pazi, ne obični Bata Spasojević. Čovjek koga si ti pred dve nedelje prezivao i pitao kako me nije sramota što nemam Bata u Spasojeviću gostu. Godinama. Znači tebi, kako ti ne predstavljam da zahvali. Znači godinama, Dragana, ja zajedno radimo predstavanje. Aha, dobro. I sad ona dovodi tu mnoge modne dizajnere i svi su bili. Ja sad čitam ovako novine i vidim... A nisu bili svi. Pa skoro si. Pa skoro si. Značajni. I vidim ja u New Yorku veliki uspeh Bata Spasojevića. Kažem, Dragani, da li je moguće da Bata Spasojević nije bio pobeđen? Jaj, Bože. Znači, tako, gago. Bilo je potrebno da odiš u New York, da tamo uradiš to što si uradio, da bi se pojavio u predstavu. Da, da. Ali što sam ja nosila u toj emisiji? Ona je nosila nešto, kaže, ali ja sam tu kao Bata Spasojević tu jer ja nosim kao nešto od Bata Spasojević, nije to to. Kako nije, jesu. Evo, kako je bilo u Njurku? Ja, u Njurku je bilo fenomenalno, moram priznati, ja još ne mogu dođem sebi, posljedno je tri nedelje skoro sam bio, to je dve i po nedelje u Njurku i skoro 5-6 dana u Vašingtonu. Washington, jeste, DC Washington, jeste. New York je fenomenalna, zaista energija koja je poznata. Sve je brzo, sve je fenomenalno. Ljudi su, kako da kažem, prate sve trendove, a pogotovo kada je New York Fashion Week, tada je sve preodređeno nedelji mode i svi nešto trče, svi nešto jure da stignu u prve redove da gledaju kolekcije koje je šta smislio i od poznata tih dizajnjera i do ovih novih, znaš, tako da je bilo vrlo zanimljivo, moram priznati, zaista. I kad upoređuješ sa ovim fashion vikovima ovde? Kad upoređujem, pa da ti kažem, mi smo vrlo se dobro kotiramo, zaista moram da kažem, ako pričamo organizacijono, znaš, kako oni to organizuju i kako mi to organizujemo, zaista, ja sam je prošli put pričao, kada sam bio u Miami 2011. godine, da zaista naš beogradski fashion week, ošto je i Srbija fashion week, su vrlo, vrlo dobro organizovani. Ako pričamo o backstage-u, o protokolu, o nekim stvarima, mislim, tim tehničkim stvarima koje su za nas dizajnjere jako bitne. Mi smo malo razmaženi, moram da priznam. I kad dođemo tamo i kad nam je skučen backstage i kad imamo, ono, kad je sve onako napeto, nema dovoljno vremena za probu, ne znam, za tonsku probu, onda budemo malo i nervozni. Ali sve se to, mislim, ono, mi se dobro snađemo, tako da, dobro je. Znači, krajnji produkt je najbitniji. Znači, kada se kolekcija pokaže, kad to ljudi vide, kada je dobra reakcija publike i tog modnog sveta, onda se sve zaboravi i sve bude super. Ko vas je predstavljao u Srbiji? Pa Srbiju je, znači, Zvonko i još jedna mlađa kreatorka, da. E sad, pomenuo si Miami Fashion. Da, Od te dve manifestacije se prilično razlikuju. Pa, razlikuje se, da. Mada kažem da je Miami odmah posle New York Fashion Week, da ima tu neko, da kažem, važnost. Da, ali kažem, New York je ipak centar modnih dešavanja, uopšte je Fashion Week broj 1 koji se, jeli, kotira i u Evropi. Mislim, pored evropskih Fashion Weeka je, kažem, kotira se, kažem, među onih top. Pored Milana i Pariz. Pa Milana, Pariza, Londona, New York Fashion Week zaista zauzima to neko, ajde, kažem, mesto to među prvi pet, ajde, tako da kažem. Ja ću još drugo pitan, ko će pobedi na izborima u Americi? Šta kažem? Pa tamo je sve preokrenuto, znači, sve vreme da je god uđem, pogledam kao TV radi, non-stop je predizborna kampanja i non-stop se, mislim, neko priča od njih, ko će pobedi, pa niko ne zna, mora da prizna. Ja kad sam pričao ovako neposredno sa ljudima koji žive, recimo, pogotovo svega, jeli, rukovodstva cijelog. Niko ne zna tačno mi kaže da li je to Donald Trump, da li je to Hillary, da li je to... Svi su onako... Mada nisu zadovoljni, moram priznati. Sa izborom vidim da nisu baš nešto, da kažemo da su sigurni, jao, nismo zoveli za one. Nešto se tu ne znam. Kao i... To im je što ime. Da, to im je što ime, da. Evo, piše politika, kaže, panika u Vašingtonu zbog Trumpa, pojedini konzervativci ističu da bi radije glasali za Staljina nego za najpopularnijeg u svojom redu. Kažem, zaista nisu, vidim da izborom nisu ošte zadovoljni, znači, ne znam, to nešto škripe, šta? Oni to najbolje znaju, da. Da, dobro. Da, oko izbora, da. Neko oni brinu o tome. Ali da je činjenica da se svuda na TV-u samo vrti njihovi govori. Da, činjenica. Na kraju će izgleda je Donald Trump i Hillary Clinton se sami izbaciti
taj vrh je da će se glasati između... Pa verovatno, verovatno priča se da to igra... Da, priča se da novac igra veliku ulogu svemu tome, a ako je po tome, onda je Donald verovatno prvi, ako pričamo o novcu. Nije ni Hillary baš... Pa nije ni Hillary sirovo, da, da, u svakom slučaju ne da, i to je tačno, ali sam vidio, recimo, prijatelji koji žive tamo su mi pokazali šta je, recimo, Donald Trump kupio, recimo, pored Bele kuće, malte ne, u toj ulici, kupio neku staru poštu i od te pošte pravi, recimo, hotel. Ogroman hotel, a to izgleda nenormalno dobro, ogromno. Tako da se on lepo igra sa svojim novcem i tako radi. I uživa. I uživa, bukvalno. I sad Jalvis Šojma. Šujim. Da, verovatno. Pa da, on je aktualan. Grad će pomoći proširenju Jugoslovenske kinoteke, izjavio gradonačelnik Siniša Mali. Pa lepo, lepo je što sve što je vezano za kulturu se skreće pažnje i uspe da se nešto pomeri. To se uvek radujem, što je kultura i te stvari su uvek nešto u zapičku. Uvek je nešto frka i uvek je nešto... Se nema para, da. Evo, deo pešačke zone iza zgrade Beogradske zadruge sutra će biti otvoren crtačima grafita koji će oslikavati velika platna. Kada bude završena ta pešačka zona, bit će dugačka 114 metra i povezivat će Beogradsku zgradu, odnosno Beogradsku zadrugu i onda će jednog dana biti Beograd na vodi. Imam iz politike još jedan tekst. Studenti ocenjuju hotele, restorane i agencije turističke. Do septembra oni će zajedno sa profesorima Univerziteta Singidunu analizirati kvalitet usluga u turističkim objektima. To je interesantno. Kako si ti, kako ti procenjuješ kao konzument ovih usluga? U hotelu? Da. U hotelima? To dobro, ne hotel, prije svega restorana. Restorana, pa kako gde, isto ti kažem kako gde, ali mislim da u Beogradu ima restorana gde su vrlo, vrlo uslužni, a opet s druge strane gde morate čekati poprilično dugo. Zavisi u kom delu grada se nalazite, da li je to dole beton hale, sini ovi restorani, da li je to centar, sve zavisi gde se nađete, ali u Americi je to, recimo, ako to pričam tako, upoređujem nešto, onda je to tamo se zaista vrlo brzo, vrlo organizovano. Vrlo organizovano i nema puno čekanja, nema puno, vrlo su uslužni, valja je novac u pitanju. Da, da. Da, oni dobijaju tu, taj tips dobijaju, od toga žive, znaš, i to je jako bitno na da. Moram da podelim jednu pričicu sa gledalcima i sa vama dvojicom. Imam drugajca koja živi u Rimu, to ste radni gledalci iz mene, to stano je pominjen. I sad je ona, išli ste tako po Beogradskim restoranima na par mesta, ona izlači iz toalete i kaže, ja ne mogu da verim, jer u nekim toaletima u Beogradskim postoji potpuno neženski pribor, prosto. Čak i kreme za ruke, da, postoje, da, postoje. Ovaj dezodorant, sve to. Onda ona ženska higijena. I ona kaže, ja ovo ne mogu da verim da postoje. To bi, kaže, po Italiji pokrali za sve. Da, pa eto ima neki lepi stvar. Znači da smo ovo... Ali mu samo suđe u toalet ili mora ipak nešto i da se naruči tamo? Mora, ja? Može, može. Pošto mora se presneš ako želiš. Da. Da. Da, pre godinu dana nas je napustio poznati muzičar, Vlada Divljan. Da. Bio je pravi gospodin rock and rolla. Da, godinu dana već. Da. Poštovaoci, prijatelji i nekadašnji saradnici, Vlade Divljana su pripremili niz akcija kojim žele da podsete na značaj ovog velikog albuma. Pa fenomenalno, meni je muzika zaista uvijek bila inspiracija. Kada su i kolekcije u pitanju, Vlada je fenomenalno bio zaista. Ostavio trage, a bar u mojoj generaciji, a i Dragana i tvoje. A i moji. A i u Vladino i sopće generacije. Da, tu smo se negde, da. Manje više. To ti Blic, jel da? Da, Blic. Da. Našto Blic još našto? Juče pala poslednja klapa filma Na mlečnom putu. Emir Kusturica režira i glumi monaha. To je zanimljivo opet.
što ćemo ga vidjeti i kao glumca. Ali u tom filmu je to još jedna prelepa žena. Da. Monika Bellucci. Naravno. Monika Bellucci. Da. Nekoliko puta smo pričali na Kilestavu. Da. Očekujemo da dođe u Kilestavu. Tako smo prizvali i Vatu Patrovića. Pa jeste, tako ćemo i Moniku. Vrlo je moguće, da. Da, da. E, zbog toga što si došao, imam da ti poklonim jednu knjigu. A, pa lepo, lepo. Robert Johnson, izdavač Zavoda. Psihologija romantične ljubavi. Probudio na vreme. Da. Da, ali psihologija romantične ljubavi. Ali to te ne amnestira da to moraš da pročitaš i sledećeg petka da nam prepričaš. Naravno, evo, vrlo rado ću ponovo doći. Ako ne prepričaš, pošalji nam utiske. Na ovaj mail. Na mail, a, može. Čitaš li novine? Pa da ti kažem, čitam, volim čim se dokopam kada stignem, ali obično tu uvijek sedam za kompjuter i onda nađem sve interesantno što me zanima. Imaš sajt Novinarnica. Aha. I na tom sajtu imaš srednjevne novine. E, to mi se sviđa. Što one koje izlaze u zemlji Srbišto, u regionu. Tu su ti takođe i nedeljni, i nedeljnici. Nedeljnici, odlično, sve na jednom mjestu. Sport. Imaš i ovaj lifestyle. Novinarnica, znači, ukucano. Novinarnica, da. Bravo, dobro si mi to rekao. Interesantno si priča. Sve na jednom mjestu. Lepo, lepo, da, da. Hoćemo još nešto pričati. Evo, da. U Novosim izlazi feljton o diplomatama u vrtlogu istorije. Sad je naredao Šo Miloš Crnjanski, pesnik u diplomatiji. Osim posla sa novinarima, Crnjanski je tokom svojih diplomatskih dana na molbu predsjednika vlade Sredinovića pisao i političke reportaže za list Vreme. Pamite od njega se to valjda ne dio čak. Da. Juče novosti prenose na treningu Đokovića i Zimonjića 1500 navijača. E, upravo sam to htjela da malo popričam oko toga. I ti ideš na tenis kompetenci? Pa ne, neću. Nevečeras, popodne, to je dva početka. To je već u dva. Pa imam danas imam neke preskonferencije, ne znam, za New York. Za New York? Da, tako da sam zakazan na neke termine snimanja nekih emisija i preskonferencije doći više novinara. Pa sam tako petak ipak bukiran za vaše kolege. Ali pratiš Nole? Ali pa kako da ne, prati. Nole predstavlja, što se kaže, i Srbiju pravom svetlu. A i mi dizajneri, Boga mi mora da kažem, da smo se dobro pokazali tamo u svetu. Pa, tako je da. Da. Dobro. E, sad mi reci, ti sarađuš sa estradom. Pa, sarađujem... Nije ti to sranje? Da. Sarađujem. A više dosta sa muškim, ajde kažem, muškom populacijom, muškim bendovima, muškim pevačima, zato što ja sam možda jedini koji radi baš mušku modu, onako, kompletnu, tako da... Uvijek radi za muškarce bolje. Uvijek. A to Dragana, tako ga želi. Ja tako mislim. Dobro. Tako da, ima, normalno, dolaze svaki put kad je nešto potrebno, da li je to... snimanje spotova, da li su koncerti, sarađujem, da, pa to je dobra stvar, Miloš. Narod se vidi. Jeste, i vidi se, i vole, zaista vole da nose ono što pravi, zato što kažem, ja sam inspirisan dosta tim rock muzikom kojom sam odrastao na toj muziki, KST u akademiji, šta ja znam, i to je negde ostalo i dan danas. Da, odatak se znamo, jeste. I tako da oni vrlo to dobro prepoznaju i dobro se osjećaju tome, da. A reci ti meni, šta je sa slikanjem? Sa slikanjem, pa slikanje je i dalje aktualno, naravno. Taj izložbu se i dalje u pripremi. I te slike treba se prebaciti, pošto su mi atelje u Veliko na Kosne, gde su mi roditelji. I Bogu mi ima jedno, ajde da kažem, sad za tri izložbe, mogu da kažem. Bukvalno za tri izložbe, samo što ja nikako da se organizujem. Sve dođe jedna revija, dođe druga revija, Fashion Week jedan, drugi, treći. Evo sad prezentacije i u nastanstvu. I onda
sada za to se treba organizovati na vreme. Hoćeš biti novim fashion week? Pa, 20. bi trebalo, već sam pregovorima sa Selection, bi trebalo 20. zatvorim Crown Plaza. To pregovorimo, pa ćemo vidjeti. A bit će Srbija Fashion Week svakako. I ova kolekcija koja je prikazana u Njujorku će biti prikazana u Novom Sadu, jeste. Proleće leto će biti u Beogradu prikazano, kažem, 20. Crown Plaza. Pa ćemo o tome pričati. Zovite. Otvaram, to je zatvaram Montenegro isto Fashion Week u Crnoj Gori. To je isto interesantno. Pa to je isto neka prva polovina sledeći mesec. A, to je mnogo rano. Pa, mislim, jeste. Gde će biti sunce? Prva polovina, da, aprila. Tako se ne znači koji, ali ajde, kažem, prvoj polovini aprila. Dobro, hvala vam. Hvala tebi. Hvala vama. Mi smo se mnogo svađali. Nije, sledeći put smo svađali. Dobro. Dragan Čosić i Bata Spasović bili u prilistavanju.